Čekaj, ne još. Možda možemo još malo pene da dodamo. Ja ću. Da bi bio veći sloj. Tako, čekaj. Više. Znači, ponovi šta sve treba. Lipak, pena za brijanje i borna kiselina. Mi smo stavili... Nema veze, ovdje ima puno. Ćemo drugu sloj da napravimo. Ajde, može da staviš... Čekaj, mešaj ti, ja ću da ti dodam. Borne kiseline. Izvoli. Trebalo bi 2 kašičice. Ali mi ćemo sigurno 3. Ajde sad ti. Jedna, mešaj ti, mešaj. Pravi se. Se pravi? Da. Op. Malo više otišlo. Ti to tamo? Mirisat će na penu. Malo se lepi. Trebalo bi sigurno još malo pene. Ne. Da. Ne, čekaj. Ne. Treba. Da bi ti bio bolji. Ne, dovoljno. Da bi ti bio. Još malo treba pene. Misliš? Da. Gledala sam tako. Ja mislim da ne treba, čekaj. Treba. Dosta. Što si stavila? Da li može to da sad se uzme? Čekaj da vidimo. Trebaš malo vruću vodu staviš. Ne, možda bi trebalo malo. Još malo borne kiseline. Možda. Hajde da probamo. Čekaj. A možda i ne treba. Evo ga. Mislim da ne treba ništa više. I šljokice sad stavimo. Čekaj. Sad čekaj, izvadi kašiku. Nije loše. Nije loše ispalo. Sad ćemo šljokice. Pa hoćemo šljokice, čekaj. Ja. Još malo da uzmemo ovo. Stavi još malo borne kiseline, tata. A šta ako se rasturi? Neće, vidiš, sve si umazao ruke. Još. Pa sad promišljam. Još. Mnogo. Pa Pusti rukama ću. Rukama. Vidiš da će biti bolje. Misliš? Deluje kao žvak. Da. I sad. Čekaj. I sad malo. Samo malo. Baš lepo miriše. Čekaj. Sad prospi.